Dobro večer svima. Najpre da se zahvalim organizatorima ove tribine, studentskoj akciji i domaćinu ove prostorije koji je izašao u susret i omogućio da se ova tribina održi. Da odmah na početku kažem da pitanje legalizacije marihuane nije naučno pitanje. To nije medicinsko pitanje. To je političko pitanje. Kao što pitanje da li je sodomija bolest, ili kako ga oni lepo zovu homoseksualizam. Reč homoseksualizam nema veze sa tim što oni rade. To se zove sodomija. Pitanje sodomije je političko pitanje, ne naučno pitanje. Pitanje da li postoji Bog nije naučno pitanje, to je političko pitanje. Znači, nauka jasno kaže i zdrav razum jasno kaže šta je marihuana i druge štetne pojave koje postoje u ovome svetu. Međutim, postoji izuzetno agresivna medijska kampanja. Postoji izuzetno moćan politički lobi koji gura celu priču. Tako da su skoro svi oblici devijantnog ponašanja legalizovani i u Srbiji, da ne kažem u našoj zemlji, jer mi koji sedimo ovde i koji sebe smatramo srpskim patriotama i onima koji vole čovečanstvo i vole sve ljude na svetu i žele da im pomognu. Znači, u pitanju je političko pitanje, ne naučno. Svi oblici destrukcije, skoro svi oblici destrukcije su legalizovani u Srbiji, u svetu, mnogo više, mi idemo ka tom putu da se legalizuju svi oblici droge. Ako odete u Holandiju, na ulici možete da kupite i heroin, i kokain, i šta god hoćete. I niko neće da vas dira, to je sve u tokovima, što bi se reklo, legalnim tokovima. Slobodno možemo da kažemo i da i marihuana u Srbiji zvanično nije legalizowana, ali svi znamo da može da se kupi i da pušači marihuane nemaju nikih problema da nabave marihuanu. Oni koji žele da se bave drugim, navodno, zabranjenim aktivnostima, kao što je prostitucija, i oni lako dolaze do ispunjenja svojih želja, i to je navodno zabranjeno. Postoje načini kako se to radi, sve ima svoj okvir, kako se to radi ilegalno, dok ne dođe do jedne kritične mase da narod totalno, da narod toliko otupavi da može da se primeni jedan novi zakon, kao što je zakon, na primjer, o legalizaciji marihuane. Pitanje legalizacije marihuane je, dakle, političko pitanje, i to nije pitanje koje je iskrslo kao problem od juče. To je pitanje koje je aktuelno više od 200 godina. Tamo od Francuske revolucije možemo slobodno da kažemo da je krenulo rušenje svih tradicionalnih vrednosti, taj talas je zapljusnuo i Srbiju. Roditelji, neodgovorni roditelji su svoju decu iz Srbije slali u ateističke škole na zapad, gde su se zaglupljivali ateističkom naukom koju su oni kasnije donosili u Srbiju. I na jedan fin način u zadnjih 200 godina je uspelo sa indoktrinacijom da se postigne više nego što su Turci uspeli za 500 godina. Turci nisu uspeli da unište porodicu, kućno vaspitanje, kućno obrazovanje. Naši preci su se vaspitavali kod svojih kuća, učili su da rade, da žive u prirodi, da budu nezavisni od sistema. Međutim, ceo taj koncept je urušavan tamo od Dositeja Obradovića, otprilike od tog vremena, posle Francuske revolucije na ovamo,
ti kvazi intelektualci kojima se danas daju ulice u Srbiji i drugi, da ih ne nabrajam, dugačak je spisak, uspeli su kao onaj frulaš, onaj pan koji sa svojom čarobnom frulom, pan je inače simbol Lucifera, odnosno Sotone, sa svojom čarobnom muzikom uspeo da opije ljude i da ih hipnotiše, da ih demonizuje. Tako je skoro celo čovečanstvo hipnotisano, u laži žive. Roditelji danas šalju svoje škole, svoju decu u ateističke škole, da ih uče da Bog ne postoji, da nema apsolutnih moralnih kriterijuma. Posle Drugog svetskog rata su ljudi nasilno terani iz sela u gradove, u industriju. I imate jedno totalno ispiranje mozga. Skoro kompletna srpska inteligencija je prošla ispiranje mozga na ateističkim fakultetima. I oni promovišu medicinu koju zagovaraju svetski kriminalci, koji su sebi dali ime Svetska zdravstvena organizacija. I tako daju sebi neka imena. To je kao kad najveći lažovi prave udruženje za zaštitu ljudskih prava. U stvari bave se promocijom laži. Kao što oni se bave promocijom laži, tako se bave i ovi lekari koji se bave promocijom laži. Pazite, nisu oni, mnogi od njih nisu zlonamerni. Oni rade za platu i za karijeru. Imaju siguran posao, redovnu platu, beneficije i oni rade za platu. I njih ne zanima, oni ne razmišljaju svojom glavom. Tako funkcionišu i političari. Oni glase ono što je trend. Mediji su svi pod kontrolom neprijatelja. Znači, mi moramo da budemo svesni jedne šire priče da bismo razumeli da li legalizovati marihuanu i ne. Mi koji sedimo ovde i koji smo protiv legalizacije marihuane, mi se ne pitamo ništa. Znači, mi se ne pitamo ništa. Mi ne možemo da sprečimo legalizaciju marihuane. Kao što nismo mogli da sprečimo legalizaciju sodomije. Znači, šta mi možemo? Mi možemo da se sklanjamo od zla, da svoju decu učimo da ne koriste otrove. Situacija u kojoj se mi danas nalazimo je slična situaciji 1941. kad je Srbija bila okupirana od strane nacističke Nemačke. Znači, mi smo pod okupacijom. Pod okupacijom Evropske unije, NATO pakta i svetskih kriminalaca. Znači, Evropska unija i NATO pakt su samo izvršni organi tih kriminalaca. Nemamo mi problem sa predsjednikom Nemačke ili, ne znam, predsjednikom Hrvatske. To su pijuni na... Oni rade šta im tamo neki njihov savjetnik kaže da rade. Većina njih su ispranih mozgova i zaista veruju da to što radi je dobro. Oni zaista veruju, mnogi veruju. To od malih nogu mu ispirate mozak, razumete? I onda tu postoji selekcija. To je kao manekenska pista. Napravi se audicija za manekenke i dođe puno lepih devojaka. Ali one devojke koje su spremne da idu u krevet, one će da dođu na modnu pistu i da dođu na naslovne strane. A one koje neće, one ne mogu da prođu. Tako vam isto u politici. Tako vam i u medicini. Tako vam i u biologiji. Tako vam i u geologiji. Vi morate da budete intelektualna prostitutka da biste došli na pozorišnu scenu koja se zove univerzitet, skupština, mediji i tako dalje, javni život. I vi tu glumite, vi se nešto pitate, vi ste naučnik, vi ste stručnik. Ne, vi ste pijun koji radi prema scenariju koju vam je neko dao. I mi ne treba se bavimo tim ljudima. Ali moramo da znamo da njihove gazde su vrlo moćne. Mi ne treba da se ljutimo na političare. Mi nikad ne vidimo šta je u srcu nekog lekara ili u srcu nekog političara. Ja mogu da vam kažem da mnogi lekari mene kontaktiraju i daju moj broj telefona pacijentima koji su teško bolesni, a neće da ih šalju na hemoterapiju, na vakcinaciju itd. I onda im ja kažem, prestanite da se trujete, nemojte da puštite marihuanu. Pazite, vodeći uzroci bolesti i smrti u svetu su nezdrava ishrana, pušenje duvana i alkohol. Od ove tri stvari umire preko 80% ljudi. Znači, ima dobrih lekari. Mnogi političari, pazite, danas ljudi osuđuju Milana Nedića. Milan Nedić
je sarađivao sa nemačkim okupatorom. Ali on otvoreno kaže, ja ću jednog dana biti proglašen kao izdajnik. Ali ja radim da bi sačuvao srpski narod. A partizani, razumiju, komunisti, polupani, demonizovani, oni su provocirali Nemce, stalno skakali, ubijali, i onda ovi ulete u Kragovac, pobiju tamo par hiljade, pa ovamo, pa onamo. Razumete? Milan Nedić je pokušavao da sačuva šta se spasti može. Mi ne znamo da li današnji političari koji kobajagi su u Srbiji se nešto pitaju. Mi ne znamo šta je u njihovom srcu. Tako da ja nisam za to da mi kritikujemo političare koji su na vlasti. Možda oni rade kao Milan Nedić, možda. Jer situacija je jako teška. Pazite, kada državni vrh Srbije ne bi činio koprovise, pazite, NATO pakt može da spali cijelu Srbiju. I da svetski mediji objave Srbi izvršili kolektivno samoubistvo. I polupani zapadnjaci će da poveruju u to. Oni su polupani. Vi trebate da odete na zapad, da odete u Evropsku uniju. I u zapadni svet. Da vidite vi šta je to. Vi ćete teško na ulici da sretnete normalnog čoveka. To je sve defektno. Ofarbano u tri boje, pola ošišano, pola kosa, body piercing po celom telu. To je defektno. I teško možete naći ste normalnog čoveka. I njima možete da prodate svaku priču. Razumete? I oni mogu da spale Srbiju sa bombama i da kažu Srbi se izvrši kolektivno samoubistvo. Znači oni su na sve spremni. Moram, oni su ubili 6 miliona Jevreja u Drugom svjetskom ratu. Oni su ubili 3 miliona Srba u 2 svjetska rata. To su satanisti. Ali mi ne možemo da razumemo koncept satanizma i koncept legalizacije marihuane ako ne poznajemo teologiju, kao što su znali naši preci. Nažalost, srpski narod je hendikepiran, jer je teološki nepismen. Vidite, satanisti nije cilj da vas fizički likvidira. Satanisti je cilj i satanističkom konceptu da vas pridobije za sebe. Kao što Bogu nije cilj da ubije grešnike, da pokuša da ih pridobije za sebe. I zato Bog odugovlači, zato se Bog ne obračunava sa ovim satanistima koji vršljaju po svetu. I sada, kada satanisti hoće da okupiraju Srbiju, neće oni da spale Srbiju. Malo bombarduju Novi Sad, malo tamo, malo vamo, da Srbija kapitulira, instaliraju svoje medije, svoje političare, koji će da budu lojalni, ljudska prava, zakon, i polako ide, polako. Da se što više naroda otruje tim satanizmom, oni to zovu evropske vrednosti, progresivno, oni imaju puno termina za taj svoj, kao što sodomiju zovu homoseksualizmom. Znači, satanizam je suprotno od Božjeg stvaranja. Božje stvaranje je stvaranje dobrih ljudi. A satanizam je uništenje čoveka. Legalizacija marihuane je u funkciji uništenja čoveka. U funkciji satanizma. Znači, nije njima u cilju da pobiju, da spale srpski narod. Nego da, kad god se pojavi neko ko malo talasa ovo ono po ušima, bam! Razumete, to tako ide. Evo, pogledajte, vidite, pred ovu tribinu imate policiju ispred na Terazijama. Zašto? Zato što je ovo skup velikog rizika. Ovo je skup velikog rizika. Zašto je skup velikog rizika? Vidite, vi ako pokušate da se suprotstavite legalizaciji marihuane, na ovakav miran način da organizujete, ako izađete, a kamo li da izađete na ulicu da demonstrirate? Ako izađete, ako napravite ovakav skup, evo ja ovde vidim par provokatora koji su bili na nekim mojim predavanjima. Znači, nemoj da se usude da dižu ruku posle da traže reč, da pitaju nešto. Nemoj da se usude, nemoj da se igraju vatru. Naravno, ne možemo da primenjamo silu, jel? Će doći policajci nas hapsi. Znači, na ovakvu tribinu, oni pošalju provokatore, koji dignu ruku i počnu da provociraju. I onda vi ih zamolite da napuste, oni neće da napuste. I onda vi kad pokušate da ih izbaci, to je napravi incident i uleti policija, ko je kriv? Mi smo krivi. Ne mogu oni nikada da budu krivi. Jer oni su indoktrinirani i rade
za nekoga ko s njima manipuliše. To vam je kao terorizam na Kosovu. Znači, satanisti finansiraju tamo one bandite, Tačija i bandu, oni naprave incidente, država interveniše, odmah skače spoljni faktor, krše se ljudska prava. Znači, neko vama hoće da siluje ćerku, vi skočite da se obračunate sa njim, u tom trenutku se pali kamera i mediji objavljuju siledžija napao nevinog čoveka. E, tako funkcionišu današnji mediji. Svi u svetu. Vi nemate slobodnih medija u svetu. Možda retki. Retki mediji. To su reto, imate neke internet portale. A televizija s nacionalnom frekvencijom. Dnevni listovi, to ne postoji. Mene je juče zvao novinar jednog dnevnog lista i umilnim gasom se predstavio i tražio da sa mnom razgovara po pitanju ove tribine. Ja sam mu rekao da neću s njim da razgovaram jer su više puta neobjektivno pričali, prenosili ono što sam ja rekao. Znači, ja im kažem priču u telefon, oni to iskoriste naprave priču koju oni hoće. I kome ja, šta da se, da ih tuži neko, kako ti tuži kad njihove gazde kontrolišu i pravosuđe. Ja sam rekao, znate šta, pošaljite mi na e-mail pitanja i ja ću vam poslati odgovor i da bude autorski tekst, bez izmjene da ga objavite. Kažem, nažalost, mislim da nećemo moći da izađemo u susret takvom zahtevu. On je hteo da mu ja pričam, pa da on pravi priču kako on hoće. I da, da od mene pravi budalu u njegovim novinama. Nek piše ovako, bez dokaza. Ova tribina se prenosi uživo preko interneta, postoji video zapis. Sada ovde nek pita šta hoće, pa ću nam odgovoriti, ako bude bio pristojan. Mislim na novinare. Čuli su došli novinari da provociraju, nisu ovde novinari došli da izveštavaju što njih interesuje istina. Po novinama se promoviše, moli vas, marihuana. Promovišu se oni koji konzumiraju marihuanu. Poznate ličnosti. Eke poznate ličnosti. Bolesnici. Znači, pitanje, sledeća stvar kada je u pitanju marihuana. Ako pomislite da možete da pravite miting protiv marihuane, možda vam se desi ono što je bilo na mitinzima zbog hapšenja Ratka Mladića i Radovana Karadžića. Da strane obaveštene službe pošalju svoje grupe narkomana i razbojnika da napadnu policiju. Policija ne zna šta se dešava, policija krene i bije se redom. Znači oni imaju, oni su razrađivali decenijama u tom polupanom zapadnom svetu. Oni su razrađivali decenijama mehanizme kako da satanizam implementiraju, kako da primene u nekoj državi. Oni sad to samo ovde primenjuju, taj razrađeni metod. I tu ide koncept, prvo vas počinu da vas ignorišu. Ako ste malo više navalentni, onda gledaju da vas kompromituju preko svojih medija. I u trećem koraku ide likvidacija. Ako ne mogu da vas eliminišu i da vas iskompromituju. Pazite, kada živite u nacističkoj Nemačkoj, vi ne samo da ne smete da pričate protiv Hitlera i nacista, vi ne smete ni da se šalite na njihov račun. Nemoj da se igrate vatrom da se šalite protiv nacista. Ja sam se šalio protiv Haškog tribunala. Šalio sam. Glumio reportera tamo na holandskim branama. Oni su mu upali u 5:30 ujutru. Uhapsili me. Upali mi u stan sa dvoje dece, sa trudnom ženom. U 5:30 ujutru i uhapsili me. Lisice na ruke. Vidimo s kim ćeš ti da se šališ, bato. Znači, mi moramo da budemo realni stanje u kome se nalazimo. Mi treba da čekamo povoljan trenutak kao što je Nedić čekao 41. Mi možemo da dižemo ustanke u Srbiji, ali će da nas sprže. Da nas spale. Ovo je moje mišljenje. Kad je u pitanju legalizacije marihuane, mi tu ne možemo ništa da uradimo. Znači, ništa. Na državnom nivou to je rešeno pitanje. Samo je pitanje kada će da se stekne kritična masa da se to i primeni, da se izglasa to u Skupštini. Mi na to ne možemo da utičemo. Ali šta mi možemo? Mi možemo da čekamo povoljan trenutak i da se uzdamo u Boga. Sve srpske patriote i svi moralni ljudi na planeti Zemlji znaju da postoji Bog i poznaju istoriju, ne ovu falsifikovanu Bečko-Berlinsku koja se uči danas u našim školama, nažalost. Oni znaju istoriju i znaju kako su u istoriji prolazili satanisti, razbojnici, da oni nisu do veka trajali. U Svetom pismu postoji izreka koja kaže kad bezbožnici niču kao trava i kada cvetaju da svi
i kada cvetaju siku i bezakonje čine, to biva da bi se zatrli zanavek. Dobro je što se sve ovo dešava, ovo zlo, i u Srbiji, da se ljudima otvore oči. Ja se sećam mog prijatelja koji je otvorio kompjutersku radnju i radio je super. I onda kad se desio 5. oktobar, prošao 5. oktobar, kaže, ja došao kod njega, on zatvara radnju. Rekao, šta je? Kaže, Miroljube, meni je moja majka govorila, sine, ovo su ti sve strani plaćenici i domaći izdajnici. Ja kažem, daj, Kevo, nemoj da blejiš, pusti mi tu priču, daj. Kaže, moja majka je bila u pravu. Ja više nju ne zovem Kevo, nego majkom. Ja je poštujem, jer je pametnije od mene. Znači, dobro je što se ovo desilo, da se ljudima otvore oči. Da ljudi vide šta je destrukcija. Ali Bog ima plan. Znači, Bog ima plan i za Srbiju. Ono što mi treba da uradimo, svako od nas, da da doprinos, da zdravo živi, da moralno živi, da ulože u sebe i u svoju porodicu, u svoje bližnje, da brine o svojim roditeljima koliko može. Znači, to je ono što mi možemo. Mi ne možemo da utičemo na legalizaciju marihuane. Mislim da ne treba da kritikujemo političare, jer mi ne znamo šta je u njihovim srcima. Nemojte da mislite da ja branim režim. Ja ne branim režim, ja sam član Srpske radikalne stranke. Ja ne branim režim uopšte. Ja sam samo za opciju. Ja sam samo za opciju. Da, mi ne vidimo šta je ljudskim srcima. Možda su ovi političari na vlasti nešto kao Milan Nedić 41. Možda. Srbija je pod teškom okupacijom. I mislim da treba da koristimo sve mogućnosti. Evo, režim nam je moguće, ima u ljudima koji su na vlasti, ljudi koji imaju dobro srce. Evo, jedan od ljudi koji se nešto pita u gradu je dozvolio ovu salu. Znači, stanje je tako ako jeste. Ne treba da kritikujemo one koji su prihvatili da budu političari zato što su to prihvatili. Ne treba da kritikujemo lekare što rade to što rade. Neko oni rade to što rade. Mi ne znamo šta je u njihovim srcima. Treba se sklanjamo od njih, da s njima nemamo posla. Kao što treba se sklanjamo od ovih proevropskih stranaka. Treba se sklanjamo od toga. Ali ne treba da ih kritikujemo, to je moje mišljenje. Jer mi ne možemo ništa da promenimo kritikom. Mi treba da se bavimo samo pametnim stvarima. Samo pametnim stvarima. Da objavimo samo dobre stvari. Umesto što ćemo da lepimo plakate, dole ovaj političar, dole ovaj izdajnik, dole ovaj. Vi imate na sajtu zakonizdravlja.com. Na tom sajtu imate besplatno da preuzmete postere o štetnosti marihuane, heroina, kokaina, alkohola, duvana. Možete da oštampate te postere sa našeg sajta. Preuzmete besplatno. I oštampate u štampare ili u fotokopirnici 20-30 komada. U vašoj školi, ako ste srednjoškolac, ako studirate. Izlepite te postere. Dole možete staviti neku vašu Facebook adresu, neki vaš website. I da širite pozitivnu informaciju. Destrukcijaci se bave promocijom laži. Nas potpuno ignorišu. Mi treba isto da radimo, da njih ignorišemo, a da se mi bavimo promocijom istine, a ne da mi se bavimo raskrinkavanjem njihovih gluposti. Hajte mi da iznesemo dokaze da Bog postoji. Da pokažemo štetnost konvencionalnog načina lečenja. Da objasnimo šta je prirodna medicina. To je medicina naših predaka. Zdrav život. Mi se ne bavimo nikakvim lečenjem. Mi savjetujemo ljude da zdravo žive. Ja sam osnovao centar za prirodnjačke studije u Americi. I bavim se promocijom zdravlja preko interneta. I svi koji hoće mogu da uđu na sajt, da uzmu besplatnu literaturu, da se edukuju. Ako hoće postere, a ko će video materijale, to delite preko interneta jednim drugim, jer internet je još jedini slobodan medij gde možemo nešto da progovorimo. Znači, to je način kako mi možemo se boriti, to je moje mišljenje, vezano za pitanje legalizacije marihuane. Znači, stanje je kao 41. za vreme nacističke okupacije, to je stanje, samo sa što je sad mnogo suptilnije. Sad je mnogo suptilnije. Eto, to bi bilo sve od mene. Ako ima nekih pitanja,
mi ćemo ostati ovde da odgovaramo na pitanja, a ako neko želi javno da pita, znači ovo sve ide direktno uživo, ako ima nekih pitanja, ako neko želi javno uživo da pita, ako insistira na takvoj vrsti pitanja, da se čuje njegov glas javno, evo, izvolite, imate priliku. Pošto nema nikakvih pitanja, ja vam se svima zahvaljujem na pažnji. Želim vam prijatnu i laku noć. Okay.